zato. Dobro, ajde, ne se važi, ajde. Inače, ja snimamo tu, kako ne znajete. Bobo je nego. Kaj ste me, dečki, še pravite? Ja se vikam Bobo. Ne, prosim ti. Može. Znači, Jorgo, brani Bobo je ti. Odi. Da. Ajde, Bibi, Zemija. Ajde, pogodi! Daj mu ja! Što barem se šutiraš, da ti kažem? Ajde, pogodi! Možeš ti! Da! Što je smotan i budalost.